Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, dobrodošli u novu epizodu emisije Zdrava generacija. Moje ime je Vojin Radovanović, ako prepoznate, mogli ste ovde prepoznajete. Ako ga ne prepoznate, vidjet ćete nakon intra ko je, šta je, gde je. A sad idemo na intro. Pam! Nema kontrolje, a klinci su na bajdu. Šta nam to radite, više jebem li vam majku. Dokle da trpimo to, dokle zlo da gledamo. Imam 20 dina, život svadan robijom. Ja znam da mogu bolje, znam da mogu više. Od ovih lopova ja ne mogu da dišem. Svuda ih ima prebato. Nisu za funkcije, nego su za život. Niko nije prist, ne uveć utiš jer ne daju ti ni na pist. Kliklama za 18 da ne bude sise. Ne vola diname, nema kropa zato kisne. Niste, ali znači za se krize. Za sve što se dešava, zato ste i prize. A vama male kola, a mi palimo rize. Ni krvovi do kolena, nama čiste gilje. Gost u prošloj epizodi emisije Zdrava generacija bio Aleksandar Pavković, jedan voditelj Balkan Infa. Sa mnom ovde je sad Teša Tešanović, također jedan voditelj Balkan Infa i mislim da sam ovime kompletirao sve voditelji Balkan Infa. Bio Jeremić. I Jeremić je bio, i Vukašin je bio. Stvarno, svi su bili. Svi su bili. Kako sam ja to propustio, ne znam. Vjerojatno se mi se nisu pohvalili, ali eto, drago mi da sam ovdje gost u ovom divnom parku. Eto, obično ljudima pohvalim studiju kad dođem u emisije, tebi ću pohvalim park. Park je odličan. Meni ili... Volim park, volim tebe, park je lep, sređen. Popunili su i ove rupe. Ili Vesiću. Pa ne mogu Vesića da hvalim, ali srećom evo mogu da ga pohvalim, evo javno, još uvijek nije posekao drveće u ovom parku, stvarno sve je na mjestu, tako da svaka čast za Vesića. Ovo eto, taman otvorio si, volim uvijek da krenem tako tih aktuelnih tema u intervjuu, nešto najaktuelnije, možda trenutno i sad si pomenuo i drveće. I evo seča platana po Kalemegdanu i restauracija onih velikih stepenica koji su sad razlupane i to pravljenje te gondole, ceo taj projekat. Kako se tebi čini cela ta priča? Pa Beograd ima jedan veliki problem, a to je nedostatak zelenih površina. Beograđani to često ne znaju, ali kad odete u neke druge gradove, vi primetite da ima mnogo više parkova, mnogo više zelenih površina nego u Beogradu. Veliki je problem to što aktualna vlast, a i one prethodne vlasti, pre ove sadašnje vlasti SNS, se ne trude da zidaju stvari koje će trebati građanstvu, koje će trebati ljudima za odmor, recimo parkovi, biblioteke, neka odmarališta, neki zabavni, rekreativne sadržaje, nego koriste svaki centimetar grada da sagrade nove i nove shopping centre. A u principu nama toliki shopping centri i ne trebaju, oni zvrlje poju prazni, to je u pitanju nekakvo pranje para, a i u principu vi kad hoćete da sednete s nekim da prošetate, valjda je najlepša stvar da po lepom danu prošetate po parku, u nekoj prirodi, da recimo postoje neki sadržaj u Beogradu, recimo neke one stene za penjanje, pa biciklističke staze, pa igrališta za decu, nego svega se pravi nešto gdje može da se zaradi, jer vi kad sazidate shopping centar, vi možete to da prodate, vi možete iznajmljujete te lokale, slično i sa tom gondolom. Njima je tu cilj da ukradu 13 miliona evra, koliko će koštati gondola, inače je cena prenapumpana i onda kasnije da bi vožnju jednu sa jedne strane reke do druge strane naplaćivali 350 dinara u jednom pravcu, to je 700 dinara u oba pravca. Meni je to preskupo za 700 dinara, ja mogu da odem van Beograda, evo mogu da odem u neki drugi grad, nema potrebe da gondolom pređem do Ušća i nazad. A možda za turiste, a? Pazi, možda za turiste, ali znate kako, pitanje je kao prvo koliko turista ima u Beogradu, ta cifra je prenapumpana, druga stvar, grad postoji radi ljudi, a ne radi turista. A ja ne mislim da ćete ikoga privući tom gondolom od turista, jer grad pre svega treba bude čist i sređen i da privuče. I druga stvar, ljudi ne znaju šta je glavni kvalitet Beograda. Meni kad su dolazili stranci, evo mnogo lepa kuća, ima onako namrštenu facu, poprilično. Kada su mi dolazili stranci, njima se iz Beograda ne sviđaju ni zgrade, ni neke stvari. Beograd nema neke pretjerano zgrade jer je jako puno puta bio rušen i bombardovan. Sem par nekih zgrada u centru, arhitektura Beograda je poprilično siva. Najviše im se sviđaju ljudi. A šta im se sviđaju bez ljudi? Kad vi odete u neki grad u Nemačkoj, tamo recimo u toku radnog dana vi nemate nikog da vidite, ljudi ili sede kući ili sede na nekom poslu,
A ovdje grad, naročito kad je lepše vreme, vrvi od ljudi. Ljudi se šetaju, cirkulišu, postoji ta vreva, svugdje su lepe devojke, lepi ljudi, pune su baštice kafića. I upravo taj ljudski potencijal je potencijal koji najviše može da privuče turiste, jer svako želi da bude negdje gdje mu je prijatno, negdje da se ljudi osjećaju lepo. A da bi se Beograđani osjećali lepo, da bi se turiste osjećao lepo, potrebno je da Beograd ima nekakve sadržaje. Nijedan turista neće doći zbog shopping centara, jer svugdje imate milion shopping centara. Po milion imate shopping centara, doće da vidi ambijent ovog grada koji ipak na dve reke, da se dve reke spajaju i kao takav ima divnu prirodu, koji se oni trude da unište sečom drveća, dok svugdje u svijetu se trude što više da ozelene površine. Recimo u Berlinu, šta su uradili u Berlinu? Od nekih onih najsivijih naselja, koje su napravljena nekada za vrijeme onog najgoreg arhitektonskog stila zvanog brutalizam, se trudili da naprave takozvane gradove staklenike. Naime, cijele krovove su obložili zelenim površinama, parkinge, sve živo i onda su to pokrili zemljom i povezali nekim cevima. I sve je napravljeno takav sistem da nema cevi za odvod kad pada kiša, nego da se kroz taj zeleni sistem voda reciklira. I zato u tim dijelovima grada gdje su, to zovu Sponge City, napravili takav koncept arhitekture, tamo je temperatura leti recimo do 2, 3, 4 stepena niže nego ostatku grada. I ne osjećate onu vrelinu asfalta, nego osjećate onako divno. A to je najveći problem, evo sad recimo rekonstruišu trg. Na trgu, kako ga rekonstruišu, neće biti jedno jedino drvo. Ništa, bukvalno jedna ploča. A to je jako lepo jedan gost kod mene u emisiji Radovan Damjanović pričao. On je rekao da taj instinkt tih urbanista i tih arhitekti koji planiraju grad da bude sa livem betonom, da se sve isječe od drveća, jeste u principu instinkt sa sela. Zašto? Ko žive u nekom seoskoj sredini, naročito u nekoj seoskoj sredini koja je blizu šume, zna koliko je rastinje tamo elementarna nepogoda. Vi neisprestano morate sjećati to rastinje, da kosite, da... Jer kad nemaš drveća. Da, nije u tome stvar, nego kad ste na selu, imate osjećaj da će vas priroda pojesti. Da ako ne sjećate, oni će vam preuzeti baštu, srušit će vam se kuća, korenje će vam probiti kroz pod, jednostavno od njive vaše će nastati parlog, vremenom će tu porasti šiblje, više nećete moći ništa sadite. I vi ste kad živite na selu u konstantnom procesu sjećenja nečega, potkresivanja nečega, vi se... Tako je nastalo selo. Selo je nastalo kao i svaka naseobina, tako što ste vi od prirode oteli komad zemlje i prilagodili ga sebi. I da bi to otimanje tog komada zemlje moralo trajati, vi neprestano morate sjećati rastinje. I onda je taj instinkt prenesen u grad. Vi se osjećate neprestano će to drveće da pojede sve ako ga ne isjećete. I to je neka potreba čovjeka da isjeće sve živo. Drugi veliki problem je metode potkresivanja drveća koje koriste su zastarele. Nigdje u svijetu ne koriste metodu potkresivanja gdje se kao preko puta, evo tu se nalazi preko puta, nas ne može se vidjeti zbog kamere, isjećete cijelo drvo. I onda iz njega male neke grančice porastalo. To su radili u Cara Dušana na Dorćolu, isto, redom, samo sečene grane. A to se ne radi više tako, sad se malo potkresuje, sad je to je zastaralo, to su radili pre 50 godina, utvrđeno to oštećuje drveće, jer se drveće nikad ne obnovi u punom sjaju. Ali to je veliki problem, Beograd nažalost nema puno drveća, a drugi problem drveća je vi ne možete da imate puno drveća preko noći. Vi morate posaditi drvo i da čekate 20-30 godina da ono poraste. Tako da je ova šteta koju oni prave ovim sečenjem, a nije samo ova vlast radila, i Đilasova vlast je radila i vlast... Sekli one platane u bulevaru. Jeste. Ali tad su se ljudi pobunili protiv toga. Čak znam da je Rambo išao ulicom i pevo Cara Trojana Kozijuš. Sad da li su ovi to radili preko noći ili šta, ali... Osim Bastaća i građana sa Starog grada koji su išli radili nešto, nije bilo nekakvog bunta osim na internetu. Pa nije bilo, nažalost, valjda su ljudi oguglali, ne bune se više ni na šta, ali to je veliki problem, jer to čak i nema veze ni sa za koga glasate. Vi možete da volite Aleksandra Vučića, smatrate da dobro vodi politiku, ali svako će se složiti u vezi toga da ne treba seći drveće i da nam trebaju zelene površine. Tako da čak nije ni političko pitanje, već opšte pitanje svih ljudi koji žele da jednostavno ovaj grad bude lep. I to nije problem samo i u Beogradu i u ostalim gradovima. Sve manje je parkova, sve manje igrališta za decu, sve manje zelenih površina. Svaki metar koji može da bude se prepušta investitorima, da oni neke zidaju, neke zgradurine, da može to da se prodaje, da se trguje, a ipak grad postoji pre svega radi ljudi. Vraćat ćemo se kasnije za trenutak na Beograd. Sad je volio da bio si u Peru. Bio sam. Da. Jeste, Nikon je.
Dobra kamera. Dobra kamera, dobra. Vraćamo se za trenutak posle kasnije na Beograd. Bio si u Peruu, odgledao sam ono reportažu, jako si lepo sve, jako lepa priroda u Peruu i jako je lep grad i sve to. Volio bih pre svega kako je došlo do tvog puta u Peru, to me pre svega zanima. Pa, u principu do puta u Peru je došlo tako što planirao sam da napravim reportažu o Bilanoviću u Peru. I dogovorio sam sa Bilanovićem i uspio sam da nađem sponzora, hvala mu puno, koji je finansirao karte i troškove puta. I zaista hvala čoveku, bez njega to ne bi bilo moguće, puno mi je pomogao. Međutim, kupio sam karte, međutim u procesu dogovaranja pred put nastao je mali nesporazum sa Bilanovićem, ništa lično, jednostavno nismo mogli da se skopiramo oko datuma, trebalo neke karte da se pomere, nisam bio u mogućnosti ih pomerim jer mi je datum za koji treba da pomerim karte kasno javljen i onda da ne bi propale avionske karte, ja sam odlučio da okušam sreću i da sam odem u Peru i da snimim to bez obzira što nisam tada u mogućnosti da snimim sa Bilanovićem jer on ima neke obaveze. Otišao sam u Peru, snimio sam tamo, igrom slučaja sam tamo bio u Pucallpi koje je jedno malo mesto, mislim nije malo mesto, čak ima 200-300 hiljada stanovnika, ali izolovano jedna vukojebina u sred džungle i tamo sam okačio sliku na Instagramu i javlja se meni neki momak Zoran i kaže pa mi smo tu. A tamo nema turista, nema nikog. Ispostavila se trojica Srba u hotelu 500 metara od mene i super su momci stvarno i tu se skontao sa njime i ostatak puta sam bio sa njima, obilazio Peru. Tako da sam vidio da je neko snimao. Da, jeste, neke dijelove snimao je taj jedan momak, ali uglavnom šta je poenta? Poenta je, otišao sam tamo sam. Misleći ću sam tamo da blejim 15 dana u Peru, a ispostavilo se da našao sam društvo i to Srbe. I to u prvom gradu gdje sam bio, da nema ni turista, nema nikoga. Ima turista, ali kako ti kažem, pa da, vukojebina baš u džungli, ali eto, svugdje naletiš na naše ljude, tako da je bilo divno tamo. Kakvi su gradovi po Peru? Gledao sam Prilepak je pričao kod Eleza, bio u Indiji i kaže da Indija je jako prljava i Mumbai i sve. Kako je stanje u Peru? Jel čistije tamo? Ovako, Peru je jako čist, jako sređen, sve je onako lepo izgleda, sve je sređeno, sve je novo, uopće nije kao u Indiji, baš je drugačije. S time što se Peru jako razlikuje od regiona do regiona. Bio sam u 3 grada, u Pucallpi, u Limi i u Cuscu i svaki od njih je bukvalno priča za sebe, ali jako je sređeno, jako je čisto, hrana je izuzetna. Druga stvar, recimo u Indiji ti kad jedeš i u najskupljem restoranu ti možda dobiješ probleme sa stomakom i to. Ovdje sam jeo po pijacama, jeo gdje god stignem, šta god, nikakav problem nisam imao apsolutno jer jako je čisto i jako je sve sređeno. Htio sam te pitam još, jesi razgovarao tamo sa ljudima, kako je njihovo mišljenje o njihovom političkom režimu tamo, njihovoj vlasti? Pa nisam mogao pretjerano da razgovaram zato što oni tamo jako slabo govore engleski. Engleski govore, pa ne, ništa, nemaju pojma reći engleskog, a ovi koji znaju engleski su turistički vodiči, a ti turistički vodiči standardno će ti pričati priču kao sve super, sve divno, jer to im je posao da turistima, nije. I tamo imaš ljudi koji su protiv vlasti i za vlasti, malo im je komplikovana politička situacija, nije nestabilno kao u nekim zemljama Latinske Amerike, ali taj deo puta, ljudi, kako oni žive, kakvo je njihovo shvatanje politike života, taj deo puta u reportaži sam potpunosti izostavio, zato što jednostavno ne znam španski, niti sam imao kod sebe nekoga ko zna španski i onda nisam bio u mogućnosti da pričam sa njima, oni ne znaju engleski i to je razlog. A i nekako kad obilazite ta turistička mesta, kad jurite te, iskopine, arheološka nalazišta, planine, reke, džunglu, vi ne stignete da dovoljno zvrlite sa običnim svetom u gradovima. Da sam ostao još 5-6 dana, da je bio još nekog za mnom ko zna španski, pa se malo družio s ljudima, sam pričao, stekao bi tako ucak. A ovdje sam bio bukvalno iz lokacije u lokacije, ajmo džungla, ajmo sutra planina, ajmo vamo, onamo i onda ne stigneš taj deo da pokriješ. A kako vidiš face ljudi, jer su zadovoljni, jer su srećni. Teško je provaliti jer Latinska Amerika je opuštena, oni se ne nerviraju toliko kao mi. Oni onako žive bez stresa poprilično i onda oni onako deluju dosta srećeno, dosta zadovoljno životom, ali to ne mora ništa znači u političkoj situaciji jer jednostavno njima je mentalitet takav.
Je li imaš neka zanimljivost o Peru, osim ovoga da si sreo Srbina usred, Pa ne dođe u ima. Peru? Devojke u Peru nisu lepe. Eto, to je jako zanimljivo. Generalno Bolivija, Peru, Ekvador, devojke su onako, kako kažem, mislim, narod ko narod, svaki narod je lep na svoj način, ali onako niske, zdepaste, nisu neke devojke. Pričali su mi ljudi koji su putovali, ja ne znam da su lepe devojke u Južnoj Americi, u Kolumbiji, Venecueli i Brazilu, a dok je Ekvador, Peru, Bolivija, baš onako nisu lepe. Eto, za gledalce koje zanima kako izgledaju tamo devojke. Što me zanima, jesi... Inače, nije da gledam tuđe devojke, nego ono, ja gdje god odem gledam narod, gledam face ljudi, gledam kako se ponašaju, šta jedu, kako se oblače. To mi je onako antropološki interesantno. Šta si probao neke njihove nacionalne hrane tamo? Evo ovako, nisam imao prilike da probam insekte recimo, bila neka pijaca koja nije baš delovala bezbedno. Inače, Peru je generalno bezbedno osim Lime, Lime je priča za sebe, a i Lima je bezbedna, to jest neki delovi Lime su bezbedni, neki nisu, zavisi u koji kvart idete. To se tačno zna u koji kvart idu turisti, u koji ne idu. A što se tiče same insekte nisam probao, onda imaju neka jaja od kornjače koje nisam probao. Nisam probao njihovo najveći specijalitet, to je morsko prase. Oni ovako male morske prasiće vrte i to. To nisam, ali šta sam probao? Probao sam lamu, probao sam meso alpake, lame. Mnogo lepo, kao ovčetina onako, ali baš i dobro. Probao sam malo pirane. Pirane, da. Ali nisam htio da jedem cijelu piranu jer je onako puna kostiju. Kaže, ja ne volim rečnu ribu koja ima puno kostiju, ali riba im je fenomenalna. Imaju čitav niz vrste voća razne koje ne postoje uopšte u Srbiji. Čak ne postoje nigde van amazonskog basena. Neke voća koje nisi vidio uopšte u životu. Tako sam sve to jeo, probao. Baš sam probao zanimljivu hranu. Ja sam njihov nacionalni specijalitet, to je ceviche. To je sirova riba koja je marinirana u sosu, koja je marinirana u soku od limuna, sečenim lukom i s gomilem čili paprika. I to se onako sirovo jede, kao neki suši u tom mariniranom sosu. I baš je dobro. Imaju nekih 100-200 vrsta kukuruza različitih. Imaju 100 vrsta krompira. Imaju tipa neko piće koje zove čiča morana, koji ima kao sok od višnje, a prave je od kukuruza. Ali nekog crvenog kukuruza koji je sladak, koji je onako pun šećera. I onda je to kao neka boza od nekog slatkog crvenog kukuruza, ima kiseo ukus kao sok od višnje. I to im je nacionalno piće i to u svaki obrok jedu. To je baš, jako je specifična kuhinja. Imaju 3 različite tipa kuhinje. Postoje 3 različite regiona Perua. Pacifički, region Ande i region Amazona. I sva 3 regiona imaju totalno različitu kuhinju. Jesi donio nešto za Srbiju? Pa slabo, bio sam malo limitiran s prtljagom, išao sam letom bez prtljaga, samo sa ručnim prtljagom na leđima, tako da ništa nisam, neke čokolade sam doneo, neku kafu, ali nisam... Donao čokoladu sa kokom? Nisam teo da se zezam u vezi toga da mi nacarili. Mada ne bi, čokoladu s kokom i može, ne može lišće koke, to možeš. Ali imaš rakiju tamo, ne rakiju, ali tekilu od koke, čokoladu od koke, ali to je sve malo turistički, kao kad odeš u Amsterdam pa imaš sve živo s ukusom marihuane. Ali to u stvari, ne znam, kako ti kažem, sipali ekstrakt lišća neki. Nije to ništa kvalitetno i to, ali čokolada im je vrhunski i kafa im je neverovatna. Ja, meni je bio genijalan onaj logo kao Coca, Coca-Cola pa kao. Da, Coca, da. Kako se zove, tako da, ima svega tamo. Sve živo od koke možete da kupite damo. Tako sam to video, pijace su im zanimljive, imate sve i svakakve stvari. U kulturološkom smislu baš zanimljivo vidjeti kako žive tamo, kakvi su običaji. Evo sada iz Perua doletimo nazad za Beograd. Pričali smo o tim nekim novim urbanističkim planovima za Beograd. Ne znam da si ispratio što se dešava oko Gardoša. Arhitekta, žena koja je isplanirala to, hoće da valjda komercijalizuje ceo Gardoš, da tu izradi i fitness centar i ne znam šta već, i sad ruše pneumatskim čekićima onaj milenijsku palatu iz 9. veka. Video sam što ruše tu palatu, to je katastrofa. Pa znaš kako, ona možda komercijalizuje svoju kuću, svoj stan, može tamo ta žena da ode, da ne znam, radi šta hoće u svojem stanu, ali stvar je u tome što su sve arheološka nalazišta javno dobro i vi ne možete javno dobro i da rušite palate iz rimskog doba, da rušite palate iz vizantijskog perioda.
To je ipak kulturna tekovina. A druga stvar, ima Beograd milion fitness centara. Mislim, ja volim, to treba, ali šta će nam to tu? Niko to ne radi. Uvijek bilo mesto koje je bilo mirno, onako kao lep pogled, mirno mesto i to je to. Dobro, mogu oni da rade šta god hoće, ali ne smiju da ruše izvornu namenu mesta koji ima arheološki, koji je pre svega arheološki lokalitet. Mislim da se razume, ja sam tu vrlo radikalan, ja bi onaj exit premestio iz Tvrđave. Ja smatram da je katastrofa što se onaj exit nalazi tamo, jer to je svega kulturno zdanje, šta će ono tamo da bude na Tvrđavi. Ja smatram da arheološka treba otvarati onako restorane, treba praviti neke kulturne stvari, ne znam, radionice onih stvari, treba praviti umetničke galerije u tim mestima, stvari vezane za kulturu, ali ne treba praviti mesta da će budu nekakvi splavovi, nekakvi zvučnici visoki i tako te stvari, muzički festivali, apsolutno sam protiv toga. To sam još da se pitam, li se čini da možda sad ova vlast koja je u gradu na neki način kvari duh Beograda koji je Beograd imao i tim menjanjem Gardoša i tom sečom na Kalemegdanu i ne znam, izgradnjom Rajićeve u sred Knez Mihajlove koju u nekom stilu posle ratnom. Ja ne mislim da je problem Beograda, kao prvo nije sva Srbija Beograd, generalno više volim da govorimo o problemima cele Srbije nego samo problema Beograda, ali problem je tu stil modernog urbanizma. Naime, ove moderne zgrade koje su građene kao kocke ne odgovaraju, ne stvaraju pozitivan duh življenja. Arhitektonski stilovi koji su nastali pre 20. veka su mnogo bolji, a ovo sad beton i staklo, ovo što prave, je pravljeno za otuđenog, depresivnog čoveka i problem je što generalno svugde se uništava tradicionalna arhitektura i svugde niču ove neke betonske nakaze. Šta je problem tu? U nekim gradovima, u određenim gradovima, trudili su se da zaštite određena zdanja. Recimo u Jerusalimu vi ne možete da sazidate ni jednu zgradu a da nema kamenu fasadu. Jer svaka zgrada i nova zgrada mora da bude u duhu kulture toga grada. Međutim, ono što je problem ovdje, što ovdje ne postoji apsolutno nikakav urbanistički propis. Vi svaku zgradu koju zidate, vi možete sazidati kako hoćete i gdje hoćete. Konkretno, na primjer, onaj hotel Marriott, ona nakaza od hotela koji je izgleda kao, ne znam, sa neke ciganske svadbe, onako staklen sa nekim zlatnom folijom preko njega i oni su ga sazidali pored Narodnog pozorišta. To je problem, pošto ne postoje propisi kako treba da izgleda zgrada i gdje može se zida i na koji način. I zbog toga vi imate ove nakaze od zgrada i nama se uništava životni prostor. To je veliki problem, jer čovjek da bi se osjećao pozitivno mora da bude u pozitivnoj sredini. Vi ne možete u nekom betonskom kavezu gdje je sve okolo izbetonirano, da nema drveća, da se osjećate lepo. U prirodi ne možete da se osjećate lepo jer je to depresivna sredina. A možete da se osjećate lepo kad ste ovako u sred nekog lepog ambijenta. Recimo, dobro, ni ovaj platop kod ovog hrama nije baš najbolje urađen. Realno su ga i njega prethodna vlast unakazila, ovo ne liči ni na šta. Također, ali ovo drveće, pa ima, ali suviše nisko drveće, nisko rastinje. Tu je trebalo neki platani, visoko rastinje, pa da to nikne, da se posadi to tako, znaš. Ovdje su oni neke žbunove posadili, šta je ovo i baš je nekako ružno rekonstruisana, ali nema veze, to je sasvim druga stvar. I ova kocka tu koja je sagrađena, ova zgrada recimo koja je sagrađena, ovaj Vladićanski dvor, trebao je tu da bude, a trebao je arhitektonski nekako bolje da se uklopi uz hram, ovo je metalna, ovo je kamena kocka, ovo ne liči ni na šta. To je generalni problem te moderne arhitekture koja je užas po čoveka i užas po naše gradove. Spomenuo si da više voliš pričati o problemima Srbije. Jer nije Beograd, jer ti pišu ljudi šta su problemi. Ne, pazi, ja volim da pričam o problemima Beograda jer ovdje živim, ali stvara se slika nekako kao da je... Ne želim nekad da preteram sa time, da se ljudi ne osjeti jer živi svugdje narod koji ima probleme, ne bi i srpski narod i sve to, ne bi da se ostaje da pričamo samo o problemima Beograda, ali da, između ostalog i Beograd se uništava kao što se svi gradovi uništavaju. Problem je, kažem, kod dela ljudi u unutrašnjosti, oni imaju neku predstavu, neki ljudi u unutrašnjosti, da je u Beogradu sve super i da u Beogradu kao žive bogati ljudi, a da je po provinciji sirotinje, evo ja živim u Beogradu, Beograd, ako izuzmemo tih nekih par elitnih naselja, je gola sirotinja. Ja znam puno mladih ljudi koji rade za 20-30 hiljada, koji jedva imaju leba da jedu, žive u nekim pregrađenim stračarama. Pogledaj samo naselje poput Glogonskog rita. Ja ne znam gdje je to. Gloginski rit je na kraju Palilule. Znači Borča, znaš da je Padinska skela. Da. Borča, Padinska skela, pa tu Jabučki rit, pa Glogonjski rit. To je bilo naselje koje je izgrađeno tokom 80-ih, 70-ih, valjda,
za ljude koji rade u PKB-u. I onda kako je to sve propalo, tu živi još ljudi, ali oni jedva da imaju autobus, jedva da imaju bukvalno uličnu rasvetu jedva da imaju. Jeste i to je katastrofa, jako puno ljudi živi, ja znam ljude koji žive u centru grada, su gola sirotinja, ekonomski problemi svima nam prave problema, za toga je kriva ova vlast, a ne samo vlast, konkretna ekonomska politika koju ova i prethodna vlast vodi. Eto, sad, jel ti pišu ljudi o problemima koji imaju u svojim mestima po Srbiji? Šta ti najviše pišu? Šta ima najviše? Žale mi se na dugove kredita u švajcarcima, žale mi se na izvršitelje, žale mi se, kako se zove, na stranačko zapošljavanje, žale mi se da ne mogu da nađu posao, žale mi se na lopove u opštinama po njihovim lokalnim sredinama, žale mi se, kako se zove, da tipa roditelji da su im deca morala da odu u inostranstvo zašto nisu mogla da nađe posao, žale mi se na sveopštu korupciju, milion problema imaju ljudi. Javljaju se stalno, naravno, ali kako kažem, meni se neka adresa koja možda im pomogne, u kom smislu. Ja mogu u nekoj emisiji da podignem svest o tom nekom problemu, ali ja lično kao osoba nemam neku moć, jedinu moć bi imali građani kad bi eto izašli pa malo više protestovali što će svih tih stvari, malo odlučili da lično menjaju stvari, jer jednostavno ne može ovako više. Znam da si dosta učestvovao pretprošle godine na protestima protiv diktature, jel bi mogo neku paralelu da povučeš među ovih i onih protesta? Ti protesti protiv diktature su se samo ugasili sami od sebe. Pa, ti protesti protiv diktature očigledno da su od početka bili pravljeni od strane organizatora da se ugase sami od sebe. Ovi protesti ipak imaju konkretnije političke ciljeve, konkretnije zahteve i mnogo su bolje artikulisani i tako da. Ali nisam ni fan ovih protesta, ja sam generalno da se protestuje, tako to je to. Da li ti učestvuješ na ovim protestima 1,5 miliona? Stop krvim. Pa eto, navratim nekad kad stignem, često ne navratim, ali to je zašto mnogo putujem, evo. Prošle nedelje sam bio negde, sad ove nedelje idem sad nešto za Berlin i tako, non stop sam u pokretu i onda ne stignem a imam i ta snimanje obaveza, ali kad stignem navratim, ali ne samo na bilo koji protest, ja sam generalno za to da se protestuje. Dobro, šta generalno misliš o ovim sad aktualnim protestima? Sad je bilo dosta priče i oko ovog upada u Radio televiziju Srbije, pa su neki analitičari smatrali da je to legitiman čin, dok odmah imaš ove ljude koji su bliži režimu, poput, ne znam, Vladimira Đukanovića, koji kažu da to nikako nije smelo se desiti. Šta je tvoje mišljenje o tome? Pa ovako, ja načelno podržavam proteste. Jugoslav Ćosić, na primjer, koji on je direktor valjda N1 ili generalni urednik, je rekao da to nije smelo da se desi, ne znam, i Bojana Maljević i neki ljudi koji podržavaju proces, poput na primjer Darka Mitrovića, su također rekli da to nije trebalo da se desi. Ovako, ja generalno, kako se zove, podržavam proteste, naravno nezadovoljan sam sa 500 stvari tu, mogu satima da pričam šta mi sve smeta u vezi proteste i organizacije i stranaka iza toga, ali generalno smatram da ništa se ne može promeniti bez protesta, tako da bez obzira po strani svega što mi se ne sviđa, u načelu podržavam proteste. Što će samog upada, pa ja sam za što da ne upadnu ljudi, smatram da i treba protest radikalizovati, jer jednostavno vi nemate nikakvu funkciju ako ne radikalizujete protest. 4 meseci se protestuju, šta, Vuk pojeo magarca, vi morate u jednom trenutku nekako da stavite do znanja vaše zahteve, da isporučite i da... Kako se čine ovi zahtjevi? Pa nisam se uputio dovoljno u zahteve, ali morate da... Jedan od zahtjeva je kao smena Vučića. Mićunović je rekao, na primjer, da to malo naivno. Ne, dobro, ali to mora da bude zahtev, jer vi kada protestujete, prirodno je da protestujete protiv neke vlasti. A onda šta želite? Želite da vlast podnese ostavku i da se raspišu izbori. I svaki protest u svetu protiv vlasti se zasniva na tome. Sad jeste nerealno u smislu da Vučić zaista ima podrška, neće podneti ostavku, zaista ima podršku jednog dela populacije, ali prirodno je da svako koji protestuje protiv vlasti traži ostavku te vlasti. Bez zahteva za smenu Vučića sam protest nema smisla, jer vi u principu, ako ne protestujete protiv vlasti, protiv čega vi protestujete? Vi nemate nikakav zahtev. Ako ne protestujete, direktno se vlast smeni. Tako smatram da je to dobar zahtev. A i druga stvar, ne sviđa mi se ideja ova vlast je u potpunosti lopovska i loša i ne sviđa mi se ideja nekog dijaloga. Nije i prošla bila. Pa i povlači ta paralela da i prošla bila. I prošla je bila jednako, ja mislim postoji kontinuitet između politike Demokratske stranke i SNS, ali ako vi hoćete nekakav kompromis sa vlastima, kao samo ovaj zahtev da ispuni sve će biti, jer to je glupost. Potrebna je potpuna smena vlasti, a posle smene vlasti je potrebna lustracija.
Što znači da u principu idealna vlast bi bila vlast koja bi hapsila samu sebe, a mi to nikad nećemo imati. Potrebno je neko da smeni ovu vlast, da ih sve pošalje u zatvor, onda neko da smeni njih i da pošalje u zatvor ove iz opozicije koji su krali. Ja tu naravno se ograđujem jer ima ljudi iz vlasti koji nisu krali iz opozicije, ali nešto sumnjam u poštenje srpskih političara. Ali uglavnom, jesam da se to protestuje i jesam da se radikalizuje proces. Vidite šta se dešava sa žutim prslucima u Francuskoj i sve. Ti protesti su ipak imali neku drugu dinamiku. Jedan od problema ovih protesta je što od početka su bili nekako previše mirni. Naravno, ja ne asociram na nasilje niti išta. Ali sam duh protesta je bio onako previše miran. Čak su organizatori pravili malo grešku. Recimo, greška je da se od početka protesta upali muzika. Jer onda narod hoda u miru. Treba neki deo protesta budu samo bubnjevi i samo narod, skandiranje, da to malo ima više duha. Jer ako od početka imate samo muziku, to nekako ubije duh protesta, vi šetate, tu je muzika i to je to. Neki deo bi morao da bude samo narod, znaš, da bi nekako se dizala ta masa. Falilo je malo energije, ali opet s druge strane bilo je dosta ljudi, tako da eto pozdravljam radikalizaciju protesta, što da ne, smatram da su to dobre stvari i da to treba raditi. Dragan Vujošević, direktor RTS-a, je izjavio da su protesti izgubili legitimitet upadom u RTS. Pa dobro, može Dragan Vujošević da kaže šta god hoće, on je jedan običan pacov koji radi u državnoj instituciji, koga je, kako se zove, postavila ga prethodna vlast, sada ga drži Vučić, ali nije relevantno šta god on rekao, prirodno je da ljudi koji radi u tim državnim institucijama, to je njegovo mišljenje relevantno koliko i mišljenje Nebojše Stefanovića povodom toga. Zašto bi izgubili legitimitet? Sve je to realno. Ono što bi trebalo bude posao Dragana Vujoševića jeste RTS da malo izveštava, malo objektivniji o stanju u državi, stanju u svijetu, a ne da budu Vučićeva propagandna mašinerija. Te sam te pitam, sad nakon tih protesta, uhapšen dečak od 18 godina, Pavle se zove, njegovi drugari su juče ispred SUP-a u 29. novembru u Bulevaru Despota Stefana održali protest, sedeli ispred kordona policije, čak su poslali kordon policije na srednjoškolce. Kako se tebi čini cela ta situacija oko hapšenja nekog ko ima 18 godina? I nije to prvi slučaj hapšen i onaj dečko što je nosio vešalo koje je preuzeo od noga, i hapšen i onaj penzioner koji isto nosio vešalo na kojem je pisalo, kroz paradoksalno pisalo je: Vučiću, ja ću se obesiti ako mi smanjiš penziju. Kako se tebi čini sva ta hapšenja? Nekako su selektivno, nekako... Pa ja želim da kažem da ovaj izdajnički režim Srpske napredne stranke nastavlja praksu Demokratske stranke u hapšenju srpske omladine. Sjetimo se da je režim Demokratske stranke hapsio srpsku omladinu i za demonstracije 2008. za Kosovo, i za demonstracije 2010. kada je predat Hagu Radovan Karadžić, i da su hapsili srpsku omladinu 2010. kada je bila gej parada, tako da oni nastavljaju samo neslavnu praksu. Ja naravno osuđujem to, želim da se oslobodi svako ko je uhapšen, jer to nisu zatvorenici, to su politički zatvorenici. Ti ljudi su legitimno iskazali politički cilj nezadovoljstva aktuelnim režimom i načinom koji režim tretira građane i koji izveštava i koji truje, kako se zove, građanima tim nekim glupostima od informacija. Tako da u tom smislu definitivno stvarno želim slobodu za tu omladinu i eto podrška tim gimnazijalcima koji protestuju da se ti ljudi oslobode. Kako se čini sad, pošto sad ta opozicija koja je u to vreme bila na vlasti, mislim na Jeremića i Đilasa, traže takođe puštanje Pavla iz zatvora i ostalih ljudi koji su uhapšeni, a sam kaže su u to vreme hapsili. Da li je možda tad postojao razlog za hapšenje njihove, jer bilo je, na primjer, tokom gej parade, bilo dosta lomljave po gradu i ne znam, i kad je hapšen Ratko Mladić isto bilo lomljave po gradu. Da li su oni možda u tom momentu napravili neku razliku između toga i ovoga sada? Ne, nisu. Ja smatram da je kriminalac svako koji je tada i sada hapsio. Druga stvar, i lomljava po gradu je i u neku ruku izraz legitimnog političkog bunta. Uništiš svoj grad? Pa nije uništen svoj grad, taj grad to je kompleksna stvar, ali ja sam bio na tim demonstracijama, niko tu nije rušio grad. Konkretno za Ratka Mladića i za Radovana Karadžića nije bilo namernog rušenja grada, bili su ubačeni od državne bezbednosti elementi koji su izazvali nerede i policija je napala nerede tu i u procesu toga neko baci koju kamenicu, prevrne kontejner. Bože moj, to je
prirodno kad su svake demonstracije, Sad bili gledajte, bacani ona umetnička dela, oni mali kipovi, je li to bilo za Ratka Mladića to je ili... bilo za Ratka Mladića, ali ne znam o kakvim umetničkim delima govoriš, to su bile neke nakaze od gline koje su stajale na sred Kneza i prirodno je bilo da ta omladina morala nečim da se posluži. Naravno, ja ne prizivam na nasilje, ali i takvi protesti su legitimni protesti protiv vlasti. Vidimo u Francuskoj kako se dešava, kako se tamo narod bori za slobodu, žuti prsluci, kako svaki dan protestuju. Tamo imate mnogo gadnije situacije nego imate ljudi koji su ostali bez oka, bez ruku, bez nogu. Izuzetna policijska represija Macronovog režima i to prolazi neopaženo, ceo svet ćuti samo zato što im Macron odgovara takav kakav jeste. Tako da to je prirodno da se omladina buni i mislim da svako ko je hapsio i tada i sada je kriminalac i da kad tad treba tim ljudima oduzeti imovinu i poslati ih u zatvor jer svi su oni lopovi i kriminalci. Misliš da se možda ciljano hapse, jer mnogo ljudi je bilo u RTS-u, oni su uhapsili samo ono lika što je nosio testeru iz Pokreta Ujedinjenih fantoma i Pavla koji ima 18 godina i hapšen je isto onaj dečko, rekao sam, koji isto imao tako nešto oko 18 godina koji nosio ona vešala i hapšen je penzioner od 60 nešto godina. Da li misliš ciljano hapse samo ljudi iz te dve grupe da bi im se poslala poruka nemojte doći na proteste, bit ćete ukošeni, da bi im se poslala poruka straha, jer to su neke grupe možda od kojih oni najviše, kako bi se rekao, plaše. Pa je definitivno da, ciljano hapse, s time što namjerno ne hapse političare, zato što se boje da u slučaju da uhapse političara podići će mu rejting i napravit će od njega političku žrtvu. I onda idu na te ljude koji nisu poznati, javnosti, koji su građani, i da bi time mislili da to prođe, da će se zataškati. Ja definitivno to osuđujem i poručujem ljudima da ne treba da nasednu na to. Naravno, kako da kažem, nisam ja sad neki toliki ljubitelj ovih protesta, ali ih podržavam. Nisam ljubitelj jer nekim stvarima sam ja tu nezadovoljan kako to izgleda. Ali treba protestiti u većem broju i još radikalnije sve dok se ne sruši ovaj režim Aleksandra Vučića. Ima dosta ljudi koji ne idu na proteste, nezadovoljni su ovom vlašću, ali kao neće da idu na proteste sa Boškom Obradovićem, sa Đilasom, sa Jeremićem, ne znam, sa Lutovcem, sa bilo kim odatle. A opet ima oni ljudi koji pročite jako dobar tweet na Twitteru, koji kaže da eto kao šetam na ulicama sa Boškom Obradovićem, ne zato što se slažem sa njegovom politikom, ni ne da bi on došao jednog dana na vlast, nego da bi on mogao da učestvuje na fair izborima na kojima bi mogao da učestvuje sa svojom ideologijom. Pa znaš kako, legitimno je sasvim, ja imam recimo prijatelje koji neće da šetaju jer su nezadovoljni, ne znam, sa ovim i sa onim, i to je sasvim legitimno. Međutim, situacija sada u Srbiji je mnogo loša. Naravno po pitanju Kosova, jer Vučić planira uskoro da u narednih godinu dve prizna nezavisnost Kosova. I s obzirom na to i rapidno ekonomsko propadanje Srbije, odlazak mladih, i s obzirom da sve ide đavolu u Srbiji, mi imamo našu dužnost da nekako srušimo ovaj režim. Sada ja razumijem da neko neće da ide na ovaj protest i da mu se ne sviđa ekipa tamo i ja to mogu i da podržim. Ali smatram da ti ljudi, bez obzira na to, treba da nađu neki drugi način da iskažu svoj politički bunt protiv ove vlasti, ako ne, neću da budem u tome, ali ja ću pravim neki odvojen protest, neku tribinu, neke grafite. Ja recimo imam drugara kome se ne sviđaju protesti, koji smatra da je to Kurta i Murta, da je to sve isto. Ali on čovjek je organizovao neku grupicu, crtao je neke grafite po gradu, ima neki aktivizam, nešto je uradio, znaš, da bi pokazao svoj bunt protiv ovog režima i protiv aktualne izdaje. Ali smatram potpuno si legitimno, ne mora vam se sviđa ni protest, ne mora vam se sviđa ni opozicija. Ali moramo da uradimo nešto. Da li ćemo kroz to ili kroz ovo, sasvim je legitimno, ali smatram je najveći sad neprijatelj nas pasivnost, a narod u Srbiji je takako pasivan. Sad za trenutku volio da se vratimo na tebi i na tvoju karijeru. U jednom trenutku je bio niz napada direktno na tebe i onda na celu Balkan Info produkciju. Ne znam da li se čitao, izašao je na Facebook profilu izvesnog Stefana Simića, koji se predstavlja kao tvoj nekadašnji cimer, je izašao jedan tekst onako poduži u kojem ima niz optužena tebe, pa jesi pročitao to? Pa jesam, Stefan je dobar momak i neću komentarisati, ja kad privatno imam problem sa nekim drugarom, ja lično pričam sa njim, ne idem baš po Facebooku javno da tako pričam i nemam komentar na to. Dobro,
ne bi ni pričao o nekim tim vašim ličnim odnosima, jer mislim da to treba dosta... Sve On najbolje je- njemu i to je to. Zašto, na primjer, i ne mogu sjetiti se onda čovjek, kako se zove, Monah je neki, koji je rekao da kao iza Balkan Infa stoji čovjek iz Crne Gore, neki izvesni Mihajlo Damjanović, to je rekao i Stefan iz Crne Gore, 94. godište, ovaj Monah još dalje rekao da je to udbaški sin. Pa ne znam, mislim da je reći, ako se sjećamo Monahu Antoniju i cijela ta frka je bila oko toga što mi nismo, Antoni u pitanju, nismo ugostili nekog čoveka. Čovjek koji je teo da priča o valjda krađi beba. Znam, ali znate kako je to, vama se u toku dana javi 500 ljudi. Neke možete da ugostite, neke ne možete da ugostite, jer takva je jednostavna situacija, vi imate ograničen prostor. Neke jednostavno nismo mogli da ispoštujemo, što se tiče pomenutog gospodina, ja imam puno različitih prijatelja i različitih država, družim se sa njima, neki mi pomažu u produkcije, ne, ali to je naša lična stvar. Glavni u produkciji smo tu ljudi koje vidite, ja, Aleksandar, Marko, tu se još nalaze neki ljudi poput montažera, poput kamermana i to je ono što čini Balkan Info. I nema tu nikakve misterije, svako ko je teo da zakaže gostovanje, ko je mogu da zakaže, čuo se sa mnom, čuo se sa Aleksandrom, mi smo mu rekli može, mi smo mu rekli ne može, ali je to bilo to. Sad jebi ga, nekad je jako teško reći, ali neke ljude ne možete ugostiti zato što između ostalog to zaista ne bi imalo pregleda, a mi pre svega ovo radimo da bi ispunili želje naših gledalaca, da oni vide ljude koji ne mogu da vide na televiziji. Mi možemo neke priče nekad da proguramo. Dobro, ali to je priča koja je nekako aktualna u ovo vreme. Nije bila priča o bebama, bila je priča o vakcinama. Monah je rekao da je priča ne, o bebama i da je on doneo kao ne znam koliko dokaza i tekstova. Bila je ta priča i i kod kao- već smo obradili tu priču kroz više emisija Mila Alečković. Kroz više emisija Mila Alečković smo već obradili tu temu i smatrali smo da u tom formatu kako je taj čovjek to izneo, to ne bi bilo zanimljivo za našu publiku. On je izvadio neka dokumenta, nešto tu pričao. Ja sam video ta dokumenta i nisam baš bio zadovoljan tom pričom. Da Procenio li sam... istina da si mu rekao da moraš doći gaz za Crnu Goru? To je nešto što je Ne, Monah... ja to nisam rekao uopšte, ja sam rekao vidjet ćemo, ali ja sam to rekao vidjet ćemo kako. Ti mene sada sutra zoveš Vojine, kažeš mogu da gostujem. Ja ti prvo rekao... Kažeš, može Vojna. Ne bi rekao može, Vojo, rekao bi dobro vidjet ćemo, jednom će biti prilike, ali to je diplomatski rečeno ne može. Kad bi onda 5 puta zvao i rekao Vojo ne mogu da te ugostim, jebi ga. Prvi put ja diplomatski ljudima kažem vidjet ćemo, razmislit ćemo, porazgovarat ćemo, kako bude, ako bude prilike, sad nismo u mogućnosti. Drugi put, četvrti put ako su dosadni, ja im lično kažem ljudi ja stvarno ne mogu da vas ugostim. Ali koja je stvar? Meni nije delovala zanimljivo priča tog čoveka, ali nije on jedini, meni se 10 ljudi javi dnevno, ja mogu vam pokažem moju prepisku na Facebooku, na Instagramu, to je nevjerovatna navala ljudi da gostuju. Neki od njih ugostimo, neki od njih zaista ne možemo jer nismo u mogućnosti. Imao si bliski susret druge, treće vrste sa Bezbednosnom informativnom agencijom. Jesam. Kad si radio intervju sa Đorđem Višekronom u Holandiji, ako se ne varam. Šta je tu bilo? Jesu oni tebi uzeli snimak kad si dolazio vamo ili ste upali u stan? Ne, u stan su mi upali, uzeli su mi SD kartice sa moje kamere. I to je bilo otprilike to. Veliki je problem trenutno što je Bezbednosna informativna agencija samo sredstvo u službi Aleksandra Vučića koje koristi za održavanje sadašnjeg režima i što oni služe da prisluškuju opoziciju, da javljaju kojekakve informacije Informeru i da se bave takvim stvarima, da se bave pitanjima državne bezbednosti. I tu bi također trebalo izvršiti ilustraciju jednog dana kad se, ako da Bog smeni vlast u Srbiji, deo ljudi iz Bezbednosne informativne agencije poslati na dugogodišnje robije za zloupotrebe službenog položaja. Hoću te pitam, u tom trenutku kad ste oduzeli tu karticu, ste privodili na razgovor informativni? Ništa, samo došli i tražili i to je to, ništa nije bilo, nikakav razgovor. I oni su to saznali kad si ti okačio to na Facebooku, tako? Pa ne, znali su na Facebooku. Kao prvo ja sam komunicirao sa Đorđem preko telefona i znali su na Facebooku. Druga stvar je komuniciram s drugim ljudima preko mog telefona. To je bilo javno na Facebooku. Misliš da imaš male bubice u telefonu? Pa nemam bubice, ali između ostalog je to sistem zaštite. Ja sad kad napravim ekskluzivni intervju sa tobom, meni odgovara da ja odmah objavim da to imam, pa ako me neko napadne, znači zašto su me napali, nego ovako pojeo vuk magarca. Tako da je to sistem i obezbeđenja da se to objavi. Šta bi sad uradio drugačije u tom slučaju? Pa ne znam. Ne dođe do toga. Pa ne znam, jebi ga, možda bi nešto uploadovao, možda bi radio na neki cloud. Ne znam, nisam ni razmišljao pravo ti kažem o tome, ali je sramota to što rade.
Jesi razgovarao nakon toga sa Višekrunom? Pa sa Višekrunom sam Jel imao bio prilike. posle toga? Nije bio kod mene gostovao. Napali su ga u Mađarskoj, ja mislim. Jeste, imao On je kaže da isto prilike. bija, da je pokušao da ga Verujem ubije. da jeste, i da jer su mu oduzeli onaj Aleksandar telefon. Vučić je zaista opsednut njime i ja verujem da je dobar deo onoga što priča Đorđe Višekruna tačno. Dobar deo toga što priča je zaista tačno i eto, puna podrška njemu kao disidentu koji se bori da se nekad istina otkrije. Meni odnosi sa Višekrunom su bili na klackalici, nekad su bili dobri, nekad su bili loši, ali ja svakako jako poštujem tog čoveka. Zanima me, eto, prošle godine, negde tokom prošle godine, ti mi kaži tačno kad, ste prestali da sarađujete sa gospodinom Miroljubom Petrovićem. Ne, nismo mi prestali da sarađujemo. Oni nisu. Ne, tokom leta on se nešto naljutio na nas zbog nekih gluposti. Ja sam čuo priču da je zato što ste dovoljili gosta koji pljuju Vučića. Da, između ostalog nam je on to rekao preko telefona. Mi smo mu rekli dobro, tvoja stvar, tvoj izbor i mi njemu želimo puno sreće u daljem radu, ne gostuje gdje želi, ako ne, nikog mi nikad nismo terali kod nas da gostuje, samim time ni njega i to je to jednostavno. Pričao sam i sa tvojim kolegom Pavkovićem, ali negde me zanima više tvoje mišljenje jer ti si neko Naravno. koji si sve vreme radio sa Miroljubom. Odradili ste baš dosta intervjua i baš dosta reportaži i nekako mi se čini da je Balkan Info produkcija koja je Miroljuba izdigla, on je sam sebe, onim 55533, izdigla iz anonimnosti na neki vid popularnosti. I sam znaš da on u ovim trenucima kad je bilo ceo ovaj slučaj, kad je ovaj dečko i još jedan dečko su poginuli, to jest preminuli jer ih je lečio Miroljub. Vas su prozivali su tebe direktno i... Ja ovako pozivam istražne organe da istraže radnje koje se tamo dešavali, ako je postojalo bilo što ilegalno, definitivno želim da ti ljudi budu zakonski osuđeni. Ja ne znam šta se tu tačno dešavalo, ja ne znam da li je tačna tvrdnja, da li je Miroljub prodavao te lekove, nije, da li je zaista lečio ljude od raka ili nije, koja je situacija, ne znam, ali pozivam istražne organe i u slučaju da postoji bilo kakva nepravilnost, ja bih želeo da to bude privedeno zakonu. Šta misliš s tim napadima na vas? Se osjećaš ti odgovorno? Pa znate kako, s jedne strane da, vi imate određenu odgovornost, s druge strane i ne. Ja sam s njima samo dao medijski prostor, oni su pričali šta god, a i nisam jedini koji je dao medijski prostor. Ja smatram da generalno ljudi zaslužuju medijski prostor, a šta će oni da rade, da li će se jer nije Miroljub bio optužen da je gostovao na Balkan Info, Miroljub je bio optužen da se bavio navodno nadrilekarstvo. Nisam ga ja terao time da se bavio, ako se time bavio, kažem to treba da odluče nadležni organi, niti iko. Ako se time zaista on bavio, nek bude osuđen za to. Balkan Info kao Balkan Info nije uradio ništa, on je samo pružio medijski prostor i njemu i mnogim drugim ljudima. A problem je države ako ona dopušta nadrilekarstvo kao takvo i ako zakonski to ne sankcioniše. A verujem da smatraš da tim ljudima treba dati prostor. Zašto misliš da ljudima koji su tako skloni nekim jako čudnim teorijama zavere, ne znam, eto ti si imao na gosta, spominjali smo ga i sa Pavkovićem, sad mi opet pada na pamet koji je pričao da je reinkarnacija Svetog Save. To je jako šarmantan gospodin Božidar Popović, izuzetno zanimljiv. On je kao svaki astrolog jedna umetnička duša i te njegove tvrdnje treba shvatiti u pravom smislu kao izraz nečeg dubokog, neke simbolike koje on izražava. Ja imam pozitivno mišljenje o njemu Božidaru Popoviću, a što se tiče samih tih ljudi, da, ja upravo smatram to. Treba svakome dati medijski prostor. Jer ako vi ne podržavate slobodu mišljenja za ljudima kojima se ne slažete, vi ne podržavate slobodu mišljenja uopšte. I to je stav iza koga stojim. Ja se recimo ne slažem s ravnom zemljom, mislim da je ravna zemlja okrugla. Ali da, što ne dati prostor tim ljudima, ne kažu svoje teorije. Jer što bi se mi bojali suprotnog mišljenja, što bi se mi bojali teorije koja je drugačija od onoga što mi znamo, od onoga što smo mi navikli. Istina je prava istina. Kao obmanjivanje javnosti. Ne, istina je prava istina samo ako se provuče upravo kroz filter argumenata suparničke strane. Tako da definitivno smatram svako zaslužuje medijski prostor i svako zaslužuje da njegova reč bude čuvena, bez obzira na političke stavove. Jel misliš da ti, eto tako malo kontroverzni gosti, diskredituju sam Balkan Info, jer vi zaista imate neke ljude poput raznoraznih i muzičara i političara i ne znam, repera i sportista na koji bi mladi trebali se ugledaju, a opet imate tako te neke kontroverznije ljude i
sad, evo, padne mi pamet, pesma Mortal Kombata, Balkan Info. I da hvala se, im puno. Pa to je da jako mnogo ljudi i razmišlja na taj način kao Balkan Info, aha, to su oni što dovode jako čudne ljude da pričaju jako To su ljudi koji nemaju mjesta u mainstream medijima. Zašto mainstream mediji ne samo u Srbiji nego u svetu su tako napravljeni da postoje ljudi koji smeju da idu na televiziju, ljudi koji ne smeju da idu na televiziju. I jednostavno, to je veliki problem, to što je ta strana priče, ako baš pričamo o teorijama zavere, što je taj deo priče, ko zaista upravlja svetom, ko stoji iza poluga moći, koje su to strukture, da li iza onoga što vidimo, iza diplomatije, međunarodnih odnosa, iza nekih procesa u svetu, postoji nešto iza toga, postoji neka zakulisna ruka, kako se ti oligarsi, ljudi koji su na visokim funkcijama, kako se oni dogovaraju, kako oni prave politiku, kako je osmišljena medijska politika, kako funkcioniše Hollywood, zašto se određeni filmovi takvi kakvi jesu. Sve su to legitimna pitanja na koje trenutno politička teorija i zvanična politikologija neće da odgovori, ne želi da se bavi time i zbog toga su oni prepustili to konspirolozima. Kad bi oni malo bili manje politički korektni i odlučili time da se bave, to možda ne bi bila predmet razmatranja konspirologa nego upravo akademske javnosti. Tako da što da ne, ja smatram da ljudi koji ne mogu da dobiju prostor u mainstream medijima zaslužuju da se čuju. I da, između ostalog zato sam i krenuo da radim ovo što radim jer želim da se istina čuje. Što misliš o tim napadima na vas, kao da u pokušaju da se iskredituju iako imate tu neku drugu stranu gostiju? Pa ne mislim da je bilo puno tih napada, ja uglavnom dobijam pozitivne reakcije, ne znam na koje napade misliš. Pa ne znam, na primjer Noise se zove portal, baš često vas napada i tebe. Noise, Vice i ostali liberali i ostali plaćenici novog svetskog poretka, meni je to kao nagrada. Tako da sam ja jako ponosan na taj tekst u Noise-u i Vice-u protiv mene i samo me napadajte i dalje. To je jako dobro jer to je znak da ste udarili u srž liberalne ideologije koja uništava čovečanstvo. Ja sam još da pitam, Pavković je na primjer rekao da postoji slobodan konvencionalni mediji, Balkan Info vjerojatno ne bi postojao. Bi se složio sa tim? Naravno, složio bi se s time. Misliš da ne postoji ni jedan medij koji je slobodan? Ovako, možda bi postojao, ali ne bi imao ovakav zamah. Ne bi se mi ovako zalaufali i ne bi imali ovoliko pretplatnika, ne bi to bilo tako, to bi bilo onako poprilično marginalnije, da postoje zaista slobodni mediji u Srbiji, da zaista mediji ispunjavaju svrhu koju treba da imaju, da nisu tu samo u službi vladajućeg režima i aktualne ideologije koja nam je nametnuta. Balkan Info ne bi bio to što jeste. Aleksandar Rašković, ko je? Bio mi je gost, taj ti stručnjak, bio mi je gost u jednoj emisiji i pričali smo o alternativnim medijima. On mi je rekao, na primjer, na moje pitanje da li misli da je Balkan Info otvorio vrata ostalim alternativnim medijima i izjavio ne, vrata je otvorio Miroljub Petrović. On je svojim klipom 5+2+3+3 jer... Svako ima pravo na mišljenje, jako i neko ko je radio i koji zna koliko je napora uložio se ne bi složio s time. U smislu da je Miroljub Petrović popularizovao Balkan Info i alternativne medije. Ne bi se složio s time jer znamo koliko smo mi napora uložili, ali opet ponavljam, svako ima pravo na svoje mišljenje i svoj stav i ja nemam ništa protiv toga, ja znam samo koliko smo mi napora morali da uložimo i koliko je to bilo teško i... Mislim da nije teo da diskredituje taj vaš napor, nego teo da kaže da kao u trenutku kad je postao Miroljub Petrović, to je postao internet meme i da su svi odlazili na Balkan Info da vide ko su ti ljudi i šta ti ljudi rade. Donekle jeste to, dosta je to doprinelo, ne mogu ja to da negiram. Dosta je Miroljub Petrović tu doprineo, ali kako ti kažem, nije samo tu Miroljub, ima i drugih gostiju, ne treba to svesti isključivo na Miroljuba, iako je on jako zaslužan, hvala mu. Tu je Jugoslav Petručić, tu je Radovan Damjanović, tu je Dafina, tu je Mile Ulemek, tu je recimo intervju koji smo uradili sa Kimijem, koji je vođa navijača, koji je isto bio izuzetno gledan, tu je intervju sa pomenutim Đorđevi Šekrunom, tu je intervju sa Kristijanom Golubovićem, tu su čitav niz naših intervjua koji su nas napravili to što jesmo, tako da hvala naravno i Miroljubu, ali nije on jedini koji je tu doprineo. Jesi probao da uvedeš neki ljudi iz ovih konvencionalnih medija, poput ne znam Jugoslava Ćosića? Bili su. Ko je bio? Pa bili su ovi, ne znam. Znam da Olje Bečković nije tamo. Bio je Zoran Panović, bili su ovi iz Danasa, bio je Draža Petrović. Draža, bilo je ljudi iz konvencionalnih medija. Zvali Olje Bečković? Pa zvali smo, neće da dođe za sada, a ima svoju emisiju pa je malo ograničena time, sada pravit će svoj ponovo utisak nedelje, kako se zove, tako da eto, zvali smo mi neki ljudi iz konvencionalnih medija, što da ne. Kako se tebi čini ta polarizacija koja postoji u medijima, na kao te režimske i na kao ove
uslovno rečeno slobodne alternativne medije. Ovdje u ovu prvu grupu ubrajaju Srpski telegraf, Informer, Pink, Studio B, RTV, Pančevo i ostalo. Ovu drugu ubrajaju N1 Danas, RTV Šabac i ljudi ljudi se često međusobno dele na tipa one zatucane koji prate, koji čitaju Alo i na one koji čitaju Danas. Što se tiče medija, želio bih da pohvalim Danicu Radić i KTV Zrenjanin, oni su stvarno sjajan mediji i Dana radi lepo svoj posao. Kad pričamo o drugim medijima, nevezano za Balkan Info, želio bih Danu da pohvalim. Eto, TV Šabac nije loš, ima Marko Vidojković tu emisiju, ali TV Šabac nisam ja baš zadovoljan kako oni rade. Naravno nisam zadovoljan tom drugosrbijanskom antisrpskom matricom koje TV Šabac forsira, ali koliko toliko slobodan medij. Sa N1 ja uopšte nisam nešto pretjerano zadovoljan. Oni čak nisu nešto toliko ni protiv Vučića, mislim, oni se trude koliko toliko budu objektivni. I hvala im na tome, eto, da nema njih mi ne bismo imali ni jednu veću televiziju koja makar hoće malo da pusti opoziciju, ali ni oni nisu nešto pretjerano. Ja verujem i da oni na nekom nivou imaju neki deal sa Vučićem, koliko to čudno zvučalo, i u nekim stvarima ga diraju, u nekim ga ne diraju, ali eto, koliko toliko vrlo su profesionalni. I u tom smislu mogu da ih pohvalim da su jako profesionalni mediji. Što se tiče ostalih medija, pa ne znam eto koga bi još pohvalio. Ne znam stvarno koga bi. Tabloid Milovana Brkića. Tabloid je izuzetan medij, stvarno Milovan Brkić je veliki profesionalac, njega bi pohvalio kao definitivno jedno od najboljih medija u Srbiji. Eto, kad moram da hvalim ostale medije. Naprimjer, spomenuo si Milova Brkića, u grupu nekih ljudi, eto Milovan Brkić, Nikola Sandulović, ima još tu par gostiju, ljudi pričaju kao zašto oni ne gostuju više kod vas, prodale si se... Nismo se ništa prodali, kako se zove, Milovan Brkić je bio 3 puta kod nas, Sandulović je bio dosta puta kod nas, mi neke druge ljude nismo ugošćavali ponovo, kad odlučimo da nam se to uklapa u trenutni koncept, ugošćavat ćemo ih, ali imamo čitav niz gostiju koji gostuju tog tipa. Ja sam i privatno dobar sa Milovanom Brkićem, viđamo se redovno, mi nije nikakav problem. Ja sam inače veliki fan lista Tabloid, izuzetno ga poštujem, jer pre svega tamo se mogu naći neke informacije koje ne mogu u ostalim medijima. Htio sam ti pitam još, kako se čini to nekako YouTube i... Da li se čini da možda štampano novinarstvo nekako odumire? Imamo televizija, pa sad već YouTube. S jedne strane je to zaista šteta, jer štampano novinarstvo je novinarstvo u pravom smislu. Štampanim novinarstvom se ipak bavili velikani književnosti, ne znam, Ivo Andrić se bavio štampanim novinarstvom. Ali problem je što štampano novinarstvo je ubilo sebe, ne znam zašto toliko, jeste delimično zbog interneta, a delimično što se srozao zaista nivo. Vi kad pogledate štampano novinarstvo u Srbiji, to je zaista onaj Srpski telegraf, onaj Informer, to su zaista listovi koji ne služe ničemu. Eventualno politika ima koji nivo, ali politika se dosta srozala poslednjih godina. Tako da krivi su sami novinari, više nemate tu prave one književne tekstove. A kako se čini to što sad, na primjer, ljudi često, i ovi koji, ajde kažemo, i podržavaju Vučića i ne podržavaju, smatraju, ne znam, N1 američkom televizijom koja radi u interesu stranog kapitala, Amerike. Pa dobro, svi mediji rade u službi vladajuće ideologije, N1 jeste američka televizija, ona je podružnica CNN-a, definitivno. Ali ne vidim ja u N1 ništa sporno, meni se oni ne sviđaju jer nisam ja fan te liberalno, ne vidim ništa nešto pretjerano sporno. Namerno se problematizuje N1 da bi se Pink i RTS koji su Vučićevi mediji prikazali kao srpski slobodni mediji. Nije N1 ništa više američki od Pinka, jer trenutno Vučić radi u službi Zapada i Amerike, tako da ako ovi rade u službi Vučića, indirektno i oni rade za Ameriku, tako da nije ništa od Pinka proamerički N1, ne vidim nikakvu tu razliku. Te da te pitam, znam da si radio, ima pesma jedna, znaš, sigurno, Tešanović teši, svaka riba se smeši. I ja verujem da ljudi koji su eto kao tako stariji malo pratioci metal muzike i iz tog vremena kad je i Krstarica bilo popularno i sve te znaju sa onog U-Metal foruma. Pa da, jeste, ja sam imao taj period kao klinac kad sam imao dugu kosu, kad sam išao po tim punk metal svirkama
i kako se zove, bio sam aktivan u tim forumima, Facebook grupama na Krstarici. Mislim, tad je internet bio drugačiji, to je pre nego što su društvene mreže bile ovako masovne. To nije, danas više ljudi ne idu na forume, danas se malo promenila vremena, idu kako im baš nešto treba, meni crkne hladnjak na kompjuteru i ne znam da ga opravim, hoću sam i onda odem na forum. Da, ali van toga ne idu, a nekada su Idu žene na anares. Stvarno? Nisam znao. Ali ne idu više, slabo ljudi idu na forume, slabo se bave time, ali nekada su bili popularni ti forumi i sve to, tako da to je bilo pre perioda društvenih mreža, tako da se sjećam toga, da. Listao sam tamo onaj forum i tamo baš ima baš raznorazne teme, nije ona kao... Forum nije vezan samo za metal, forum je bio vezan... Imali se i teme, ne znam, o nihilizmu, hrišćanstvu i ne znam, ostale teme. Zanimljiv je onaj tvoj logo tamo, šta je ono? On deluje kao ukrajinski neki nešto. Logo je kako se zove kolovrat, to je slovensko sunce. To je jednostavno preuzeto iz slovenske mitologije, ja jesam pravoslavac, ali ja jako volim između ostalog i tu neku našu staru mitologiju i naročito sam voleo u tom periodu kad sam bio, kako se zove, mlađi, tako da je to ono slovensko sunce, to je simbol boga sunca. Inače na Vukajli ovako piše, kao definicija U-Metal foruma, piše na U-Metal forumu postoje tri grupe ljudi. Prva grupa, i to iz 2008 nešto, prva grupa oni koji su pametni kao pišu pametno, druga oni koji misle da su pametni i treća grupa Tešanović. To je neka zajebancija jednog, znam čovjeka koji je to napisao, zajebancije tamo, ali to su bila vremena, ja se sjećam tad još pre Facebooka imali smo MySpace, pa je to bilo tada MySpace profili. Internet je nekako drugačije izgledao, ne znam da li se ljudi sećaju toga, pa nekada recimo nisu ljudi chatovali preko Instagrama, preko Facebooka, nego si imao onaj MSN chat. To je baš davno bilo, tako da... Samo si mogao praviš svoje motikone, ako se ne varam. Ma da, motikone si mogao da praviš. Drugačiji je tad internet bio, ceo koncept je bio nekako skoro drugačiji. Malo je bio intimniji, doduše mogu da kažem, jer nekako manje je ljudi bilo na netu. Sve bilo tako masovno, nije svako koristio i to je bilo pre ovih Androida, mobilnih telefona i onda si morao da odeš kući da sedneš na net. I nisi bio non stop tu, pa ti pišeš nekome, pa ti se taj javi, odgovori za 2 dana, kad sedne na komp, kad stigne od posla i to drugačije sve to izgledalo. Ja moram te pitam, danas ne znam da li listaš šta si nekad pisao, jel postoje neke stavovi sa kojima se danas ne slažeš i za koje ti je krivo što si tad to ispoljavao tad? Taj moj nik na forumu je bio satiričan i ja sam tu puno trolovao. Jer ja sam tad klinac sam bio i onda sad će radiš kao klinac nego da troluješ na netu. I onda sam ja tu, u stvari, pola tog foruma... Znači, Teša bio troler. Pa jesam, pola tog foruma i generalno svih tih ljudi koji su tad pisali su bili trolovi. I onda su oni tu zajebavali jedni druge, ložili jedni drugi, neko je to shvatao ozbiljno, neke ne. Ali ima tu nekih stvari koje sam malo trolovao po internetu. A jel misliš danas možda ljudi koji budu čitali to da će možda pomisle Teša, misli ne znam da... Ma neće, svako je bio klinac, svako internet trolovao, niko to živi ne gleda danas. To ću te pitam još, imam 1-2 pitanja, spomenuli ste taj internet napredak i sve to, jel misliš da možda te neke vaše generacije koji su ipak morale da ne znam, se bore da se dokopaju do nekih stvari, da rovare da bi do nečeg stigli, su možda spremnije na život od moje generacije koja je navikla da je sve tu i da sve ima ispred sebe na jedan klik. A mislim da je najveći problem dati deci internet, jer kad si odrastao, kad studiraš, kad već si od perioda srednje škole, tad internet može da ti pomogne dosta. Međutim, mislim da u onom periodu do 15-16 godina je jako veliki problem ako dete koristi internet, jer ne nauči da se igra s pravim igračkama, da bude kreativno, da gleda slikovnice, bojanke, nego je sve tu na jedan klik i mislim da je najveći problem to stvara upravo deci. A ovoj spremnosti na život, to je nešto što, na primjer, dosta psihologa spominje, kako su starije generacije koji su morale da rovare, da dođu u podatak spremnije bile na život nego... Pa ne znam, nisam nešto toliko razmišljao o tom fenomenu. Što slušaš od muzike sad trenutno? Kažeš da ne slušaš toliko više taj punk i metal? Pa ja slušam narodnu muziku, volim staru narodnu muziku, volim krajišku muziku, volim
elektronsku muziku, tehno, volim različite folk vrste muzike iz cijeloga sveta, volim tako da slušam rock muziku, volim da slušam rap, volim sve i svašta. Baš imam jako raznovrsni muzički ukus. Sad palo mi pitanje na pamet, nisam ga bio zapisao i sad mi je palo na pamet. U onom jednom momentu kad je Vladimir Lalić iznao podatak da kao iznao ono da Miroljub nije pravoslavac, da je Miroljub mesijanski jevrejin i iznao je podatak kao ti si mu rekao u razgovoru da je on mesijanski jevrejin. Jel te kontaktirao Miroljub nakon toga? Jer ispala neka svađa nešto kao što si pričao okolo, nešto je on tebi rekao? Ne, Miroljub ništa tu nije zamerao, niti smo imali kakvu svađu vezano za to. Pa, jel mesijanski jevrejin, šta je? Pa ne znam, to moraš da pitaš Miroljube, ja se ne razumem, koliko ja znam on ima neke elemente i toga i adventizma, ali to moraš Miroljuba lično pozoveš da pitaš. Jesi imali problem sa nekim gostima? Neki gost, osim Lalića, Miroljuba? Ne, Lalić nije imao, nismo imali problem s Lalićem. Lalić je evo gostovao je pre neki dan. Tako da Lalić je jednom rekao da ste istakli kao deo u kome on prozivao Miroljuba neki 20 minuta. Nemamo mi nikakav problem sa Lalićem. Lalić je evo nedavno gostovao 3 sata. Niti ćemo ikada imati problem sa Lalićem. Lalić je jedan sjajan čovjek. Ma nismo imali problem, stvarno su fini ljudi bili korektni. Volio bi, eto ovako sad, za kraj intervjua već je hladno, možda ljudi primetiti, malo sam se tresao. Volio bi, eto, za kraj intervjua da pošalješ poruku moje generaciji, to je neke generacije rođene u ovom novom milenijumu od 2000-2001. Dosta nas i eto sad pokušava na ovako nekim alternativnim medijima poput YouTube-a da stvara nešto, da stvara neki svoj put u život, da nađe neko svoje mjesto pod suncem, pa eto šta bi ti poručio? Pa ništa, radite, trudite se, to je to. Ili imaš neku ovakvu poruku, ne znam, po pitanju iskazivanja bunta, po pitanju nečega? Pa ništa posebno, radite, trudite se i to je to. Hvala ti Tešo, to je bilo to što se tiče ovog intervjua. Hvala ti još jednom. Zdrav bio, dobar bio, a vi dragi gledalci, hvala vam što ste ogledali ovo do kraja. Ako ste ogledali, ako niste, polako, ima vremena. Ovo je YouTube, nije televizija, znači možeš klikneš na puta 2 i onda gledaš duplo brže ako smo ti bili previše spori. To je bilo to, doviđenja, osvijete subscribe da vidite ostale klipove. Pao! Sister,